Dobroveče i dobrodošli još jednom, sada zvanično, evo upalili smo snimanje. Danas pričamo o saradnji sa Siberian Wellness i kako to da za jedan kratak period postanemo samostalni saradnici kompanije i kako to da mi za nas i našu porodicu mesečno zarađujemo nekih 300 do 500 eura. Naravno da to može više i može mnogo bolje, ali ovo je nešto što običan čovek najlakše može da pojmi i kada kažemo dodatna zarada, to podrazumeva neko angažovanje od 2 do 3 sata dnevno rada i na kraju meseca da očekujete ovu zaradu. Zašto smo stavili da vas učimo 3 meseca da radite? Zato što je otprilike to u proseku običnom čoveku sve njegove dosadašnje obaveze koje ima svakodnevne, dovoljno vremena da nauči veštine, da se osposobi, da ih uvežba, da upozna kompaniju i sve što mu treba da bi zarađivao 300 eura. Naša kompanija tako funkcioniše da vi bukvalno i čim kupite nešto za sebe dobijete povrat novca, tako da ste vi u plusu već i kao kupac, a ne još i kao saradnik. Tako da ovde možete već u prvom mesecu rada da očekujete već zaradu od 50, 100, 150, 200 eura i već u ta 3 meseca dok sa nama učite možete da zarađujete i više od tih 300 ili 500 eura, zavisi koliko vi budete aktivni. Ali je akcenat na tome da mi vas za 3 meseca osamostalimo. Mi vas nećemo nikad ostaviti i napustiti, ali poenta jeste da ukoliko vi niste ambiciozni i ne želite više od toga, poenta je da vas naučimo i što bi ja rekla žargonski pustimo na miru. Znači da niste u obavezi da dolazite ni na kakve dodatne edukacije, učenja, zoomove, kao sada recimo ovaj sada, jer 3 meseca mi radimo sa vama. Usmereno radimo sa vama, učimo vas o tome koje su to veštine, postoji tačno, jasno opisano 7 veština koje čovek mora da poseduje, usavrši, da ih zna i da ih aktivno koristi da bi bio uspešan u ovom poslu. Što više ljudi ima u toku dana, sa što više ljudi u toku dana komunicira, naravno da će na kraju meseca i biti veći rezultat. A za ljude koji žele da zarađuju otprilike nekih 300 eura, to vam je u proseku nekih, šta je znam, 15-ak ljudi sa nekim solidnim trošenjem naših proizvoda, da ih imate u opticaju. Tih 15 ljudi može da bude, mogu biti vaši klijenti, tih 15 ljudi mogu biti i vaši saradnici. Obično većina ljudi koristi prvo klijente i uči se da radi sa svojim klijentima, preporučuje proizvode, a šta bi bio naš zadatak? Naš zadatak da vas osposobimo da umete da prodajete između 1000 i 1500 eura mesečno proizvoda kompanije Siberian Wellness. Ja ovde već komuniciram i pričam iz te perspektive da vi već znate šta je kompanija Siberian Wellness i da znate kakve mi proizvode imamo. U slučaju da nam je neko baš sad pao s Marsa, što bi ja rekla, i da apsolutno ništa ne zna o nama, samo ću ukratko da vam kažem da mi imamo preko 300 proizvoda na raspolaganju za rad i za preporuku drugim ljudima. U pitanju su proizvodi koji su potpuno prirodnog porekla, dolaze nam iz Sibira, od divljeg sibirskog bilja. I to su proizvodi koji služe za zdravlje, lepotu i sport, namenjeni su za celu porodicu, od bebe do babe, što bi rekli, i stvarno možemo svakom da ih ponudimo i svi ljubitelji prirode, ljubitelji alternative, integrativne medicine, svi vegani, vegetarijanci, svi ekolozi, ekoorijentisani ljudi su u suštini dobrodošli, ljudi koji vole rusku medicinu i istok, to su u stvari naši čuveni klijenti, njima treba da se obraćate. Većina nekih naših, ajde da kažem, prvih partnera i osoba koji hoće vrlo rado da ovo rade, pored ovog što sam navela, su i drage mame. Ja sam jedna od njih, ja sam majka, imam dve devojčice. Evo, jedna je sada, nam je u petak 7. rođendan, naša mlađa ćerka. Starija puni isto za koji dan u junu, ona će da puni 11 godina. Mi smo, zahvaljujući njima, i došli u poznaju uopšte o Siberian Wellness proizvodima, a kasnije ušli u saradnju, jer su njima udahnuli jedan potpuno nov život. I o tome možete čuti u našoj grupi Facebook Budi Sibirski zdrav, sve sam tamo lepo od srca iskreno ispričala, šta su to oni doneli moje porodici, a ja sam od tada počela prosto da imam i volju i želju i potrebu da drugim ljudima pričam. Međutim, kako sam se upoznala sa poslom, sa zaradom, kad sam videla šta je to donelo moje porodici, mi smo uz pomoć ove kompanije automobil kupili i kuću renovirali, putovali, nema gde nismo putovali, evo i sad nedavno smo se suprug i ja vratili iz Azerbejdžana,
Prvi put sam bila tamo na Bliskom istoku, prvi put sam išla u grad Baku, fenomenalno iskustvo, a sve to zahvaljujući kompaniji i novcu koji ovde zarađujemo. Moj suprug i ja zajedno radimo, imat ćete prilike da upoznate njega, on će vas edukovati na temu zdravlja, edukovat će vas na temu sporta, proizvoda, prodaje proizvoda. I kako smo mi to zamislili, zašto ste vi ovde večeras? Pa mi smo to zamislili tako što bi se vama pružale određene edukacije, već postoje neke edukacije snimljene koje biste vi bili u obavezi da pogledate, ali s vama bi se prosto radili radionice i treninzi baš ovako online, zato što smo svi iz različitih krajeva i grada, a Boga mi i država, Bogu hvala, ima nas od svuda, Balkan i Evropa. I da bi mogli svi da prisustvujemo, to bi bilo obično u ovo neko vreme, 8-9 sati, uveče kad većina nas to može, i to su obično ponedeljak, utorak, sreda, radni dani, ne diramo, trudimo se da ne diramo ljudima vikende, gde bi mi vas edukovali bukvalno tu veštinu po veštinu. Šta to znači? Kako da se obraćate ljudima oko sebe, da im kažete da ste došli i ulazite u neki nov posao. Kako da kolegama na poslu to kažete. Kako da pričate sa osobama koje imate na Facebooku, na Instagramu. Kako da radite vi koji ne volite društvene mreže, kako da radite vi koji volite društvene mreže. Nije isto. Šta da nudite? Jer recimo, sad da startujete, ja bi svakom od vas savjetovala da u prvom mesecu, i to bi bio zadatak, da pronađemo svakom od vas 5 novih klijenata. I tih 5 novih klijenata da tražimo da kupe neke proizvode otprilike u iznosu od 60 eura po osobi. Zašto? Zato što ja znam šta će vama da donese tih 300 eura mesečno, kakav ćete da imate povrat novca, šta će to klijentima da donese. To nije tema ovog Zuma, ja samo znam šta pričam. Sljedeći mjesec ćemo tražiti novih 5, uz održavanja ovih 5, pa ćemo treći mjesec da tražimo još novih 5. Realno, na kraju 3 mjeseca vi ćete ukupno da imate 15 izuzetno zadovoljnih klijenata i vi ćete da imate izuzetno lepu zaradu od Siberian Wellnessa i svi će da budu srećni. Šta je poenta? Da se znate odlučiti šta ćete vi to da radite. Da li volite i hoćete da se oprobate u našem detoksu, da nudite ljudima zdravo mršavljenje, da li hoćete da radite možda beauty master klasove, želite da radite na temu kozmetike, da li hoćete možda da radite sa dečijim imunitetom, sa preventivom, antistres programom. Znači, mi imamo velik opseg toga i napravit ćemo za vas tako neke zgodne pakete, jer vi ne možete vi sad učiti svih 300 proizvoda, niti trebate da učite, ali ćemo da vidimo sprem vaših interesovanja, sprem onoga što vas zanima, da vas tako i usmeravamo i te stvari da nudite. Hoćete li vi njih nuditi uživo ljudima, u vašoj okolini, u prodavnicama, u salonima, gde idete, ili ćete ih nuditi online, ili ćete raditi i jedno i drugo, to je do vas. Mi ćemo vas da vežbamo određene veštine šta i kako da pričate, s kim da imate direktan pristup, s kim da imate indirektan pristup, ali šta je poenta svega? Zašto ljudi inače beže iz ovog posla? Zato što ga ne razumeju i misle da moraju da nude. Vi ništa ovde ne nudite. Naš glavni, osnovni i jedini zadatak je edukacija. Kada dođete u ovaj naš tim, kada stupate sa nama u poslovni odnos, u poslovnu saradnju, vi zapravo dolazite u svet gde vi učite da postajete edukator. I sad će neko od vas da kaže, da li ja nisam profesor, nisam učitelj, da sam hteo, ja bi išao u tu školu, ja bi to završio, nisam ni ja edukator. Ali ja ne mogu da imam ni saradnika, ni kupca ukoliko on ne poznaje moj proizvod ili ukoliko on ne poznaje šta ja to radim. Kod nas ljudi dolaze da rade sa nama kada zapravo shvate da je mrežni marketing nešto sasvim drugo. Mi smo u stvari profesionalni, što bih ja rekla, upoznavači drugih ljudi. Meni Srđan umiru smeha kad ja to kažem. Mi profesionalno idemo i stupamo u komunikaciju sa drugim ljudima, potpuno svesni pitanja kojim ih postavljamo. Potpuno sam svesna svakog razgovora koji obavim na ulici, u prodavnici, u nekoj čekaonici, u nekom salonu, u teretani, kada negde otputujem u nekom restoranu. Jako sam svesna svakog razgovora i svakog kontakta, svake osobe oko sebe. E to ćemo vas da učimo i onda ćemo da vas učimo kako s tim ljudima komunicirate.
kako s tim ljudima da se povežete, kad kome i kako da udelite kompliment koji mora biti iskren. U ovom poslu je jako važna namera. Jako je važno šta pričate, kome pričate i kako pričate. I ako niste iskreni i nije dobra namera, neće da izađe po vas dobro. Ne po nas. Nama će da bude ok, mi ovde svi smo otvorena srca i radimo vrlo iskreno. Onaj koji je ušao iz nekih kvarnih razloga samo da nešto zaradi, obrlati, pređe u nekom prečicom, ovde lifta nema, ovde prečice nema. Znači radite tako kako vam mi kažemo, inače drugačije nećete imati rezultat. Kompanija odavno smislila alatke za rad i dala nam je, kao što majstori ima alate, klješta i ne znam, tamo čekić i ne znam, kombinerke, tako mi ovde imamo razne alate za rad u vidu proizvoda, u vidu videa, u vidu edukacije raznoraznih predavanja. I to ćete maksimalno da koristite. Bićete majstori u pozivanju drugih ljudi kako da dođu, da čuju šta to vi imate, da čuju šta to mi imamo, da probaju vaš proizvod, da bićete bukvalno majstori komunikacije. Komunikacija je jedna sjajna veština. Zašto govorim veština? Zato što to može svako od vas da nauči. I jedini problem koji ljudi imaju, ajde da kažem problem, jeste kada razmišljaju da dođu i da rade sa nama, to je u stvari nedostatak njihovog samopouzdanja, misle da nisu dovoljno vredni, misle da to ne umeju, misle da to ne znaju ili jednostavno ne poznaju naš svet, ne poznaju šta znači mrežni marketing, ne znaju šta znači direktna prodaja, ne znaju šta znači pojam MLM-a, to će sve vama biti predstavljeno kroz ta 3 meseca rada. I mi sada imamo bukvalno školu za nove konsultante koji će sada da startuju sa nama. To možete biti i vi i vaši prijatelji. Sve mi to snimamo i baš zato što snimamo jer mi dozvoljavamo da se stalno priključuju novi ljudi. Ja nemam upis kao u školu 1. septembra pa je zatvaranje upis čekajte sledeći 1. septembar. Ne, nama su dobrodošli ovde ljudi stalno i mogu da se priključuju stalno. I nema veze iz koje ste branše i nema veze da li imate jedan dan radnog staža ili imate 15 godina i 20 godina radnog staža. I baš me briga da li znate o MLM-u nešto ili ne znate. Ovde su pogotovo dobrodošle osobe koje su 100 godina, što bi ja rekla, radile Avon, Oriflame, Pharmacy, Tupperware i ne znam šta i nikad nisu imali nekog specijalnog uspeha. I to nije do kompanije i do kompanijnih proizvoda. Svaka ta kompanija iz MLM sveta relativno ima dobre proizvode, zato ih na taj način i prodaje. Ima određenu ciljnu grupu. Ono što je vama nedostajalo jesu veštine. I to možda i nije do vašeg mentora i nije do same kompanije, nije ni do tržišta, nego je to do vas i veština koje su vama trebale, niste poznavali i šta vam to sve treba. Ja imam prosto tu naviku da stalno nešto učim i da stalno nešto ispitujem, da se stalno upisujem na neke kurseve i da stalno tražim nove mentore, nevezano u Siberian Wellnessu. Poslednji moj mentor je Erik Vori. Erik Vori, ko ne zna ko je, neka ga izgoogla, neka ukuca na YouTube-u, na Google-u da vidi ko je taj čovek, GoPro Akademija. On je otac mrežnog marketinga. To je čovek koji je prosto izumeo ovaj svet i naučio i dan danas uči ljude kako pravilno ovo da rade, što je, kažem, jedina i glavna svetla tačka u ovom našem poslu, gde upljuva se objašnjavajući ljudima šta je ovaj posao i koliko je dostojanstveno, što on kaže. On nije najbolji na svetu, ali je daleko najpametniji. On objašnjava ljudima razliku između zaposlenog i preduzetništva. On objašnjava ljudima kako mi radimo ovaj posao, kako da ga zarađujemo. I vi možete da prosto vidite, gledajući film koji se zove Uspon preduzetnika. Taj film imate na YouTube, ali imate ga i u našoj poslovnoj grupi za poslovnu mogućnost. Ja vam se imao od srca preporučujem, ako ga do sad niste pogledali, da ga pogledate. To možete da bukvalno da odatle odmah skapirate ceo ovaj svet, svet zaposleništva, zaposlenih i naš preduzetnički svet. Naš zadatak je da sve vas zaposlene, što bi ja rekla, ostavimo na miru, da vi radite vaš posao puno radno vreme i da vama pokušamo da vas naučimo kako da organizujete svoj radni dan u sve postojeće obaveze i da ostavite prostora za Siberian, da imate svoj dodatni posao i da naučite i osposobite se kroz 3 meseca rada
da zarađujete tih nekih 300 do 500 eura, vi ćete sami odlučiti šta vama i vašoj porodici treba. Ja sam, kada sam stvarno kretala, baš mi je bilo potrebno, baš i meni isređeno je bio potreban novac i prosto ja nisam ni znala uopšte kako funkcioniše nagradni plan, kako se zarađuje. Ja sam samo znala da ja moram što više da prodam, da ću više i da zaradim. Poenta jeste, mi smo plaćeni za prodaju, znači ja nisam plaćena za registraciju ljudi, za uključenje ljudi, ja sam plaćena za prodaju. Da li ću ja prodati proizvod ili će neko iz mog tima prodati, potpuno mi je sve jedno, važno mi je da ide prodaja, da raste promet, da ide obrt i na mesečnom nivou se uvek gleda od 1. do 31. koliko sam ja to prodala. Meni kompanija plaća za moje lične prodaje, meni kompanija plaća za ono što kupuju moji klijenti koji su registrovani na mene, meni kompanija plaća za sve ono što je uradio ceo moj tim. Znači ja po tri osnova dobijam zaradu plus dobijam nagrade ukoliko brzo napravim određeni promet, ukoliko sam nova u kompaniji dobijam određene nagrade, ukoliko sam rešila da preko njih uzmem automobil pa dobijam auto bonuse i o tome ćemo pričati u nekom drugom predavanju. Znači ja dobijam, pored zarade, dobijam i nagradu. Nagradu da putujem u proizvodnju u Novosibirsk. Ta me nagrada čeka i mene i Sađana, već drugo leto smo ih odbili, jer uvijek imamo neki porodični putovanja u to vreme. Oni obično u junu putuju, nama su tada velika dečija slavlja, imamo tri jako važna rođendana, uvijek nam se neko, nekako to poklapa i recimo i to putovanje nas čeka. Čeka nas, znači, šta još možete? Druga neka putovanja da osvojite, znači pored zarade vi dobijate i nagrade i sve bi to mi vas ovde usput učili, a vi hoćete ili nećete to da radite. Point jeste da kad jednom naučite ovo da zarađujete, da vi bukvalno imate svojih nekih vernih par kupaca, da sa njima budete u toku, proizvodi svakako rade svoje i dalje na vama, hoćete li da širite tu vašu mrežu kupaca ili hoćete da se zadržite na tome i taj dodatni novac vam je dovoljan. Vi generalno kada zarađujete i 250 eura mesečno, vi ste 3000 eura godišnje zaradili za vas i vašu porodicu. Danas ko hoće sa 3000 eura može sebi da obezbedi zimovanje i letovanje ili neko sjajno letovanje u Turskoj, da plati svoje porodice neki sjajan, što bi rekla, all excuse me današnji narod kad kaže, možete sebi itekako to lepo da priuštite, a možete naravno i mnogo više. Mnogo više podrazumeva i mnogo više vašeg angažovanja i truda i rada i više sati dnevno da se posvetite ličnoj komunikaciji sa ljudima. Šta je važno u stvari gledati kod jedne kompanije i kad hoćete uopšte da stupate u saradnju sa kompanijom? To je nekih pet osnovnih stavki koje svaki čovek prosto mora da pretrese, pa uključujući rad sa Siberian Wellnessom. Prvo i osnovno morate da pogledate proizvod. Da biste ga znali i uopšte da videli da li je on dovoljno kvalitetan, morate ga lično probati. Ne postoji drugi način nego da lično probate proizvod i da vidite da li je on vredan, validan, da li će se dopasti tržištu, onda gledate da li postoji to tržište kome bi se prodavali ti proizvodi koje vi nameravate da promovišete i reklamirate, kakva je cena tom proizvodu, da li je normalna cena za taj kvalitet koji se nudi ili je neka abnormalna cena ili se prodaje ispod cene. Gde vi sebe vidite, ima li tu mesta za vas i za vašu zaradu kad vi prodate nekom taj proizvod? Kod nas konsultant dobije 20% od svake prodaje. 25% se dobije, ali mora da se plati PDV porez. 20% ide lično meni kada ja prodam proizvode nekom drugom. Znači, ako prodajem na svoje ime, 20% ide od zarade. Evo, vi sad uzmite da prodate 1000 eura, 200 eura ste vi zaradili. 1000 eura mesečno da prodate, 200 eura vam. 1500 eura da prodate robe, lično vi da prodajete, vi kao konsultant dobit ćete 300 eura. E sad, ukoliko želite klijentu da date, da i on ima svoj cashback, onda nećete dobiti vi 20%, jedan deo ide klijentu, 5-10%. Ali što više klijenata ima, što veći promet, vama će onda kompanija i pasivno da daje novac. Šta znači pasivno? Na 1000 eura prodate robe, oni će vam dati procenat od 12%. To kad se prebaci u ove naše bodove i sve, računajte negde oko 45 eura da otprilike dobijete zaradu samo zato što imate promet u vašem mesečnom timu, da li su to napravili vaši klijenti ili vaši saradnici, svi vi zajedno dobit ćete 45 eura za to. Pa gde još plus što ste dobili? Vi možete lično da pravite nekih 200 eura prometa pa ćete dobiti nazad 20%, znači 40 eura.
40 eura vamo, 40 eura tamo. Možete da poključujete nove partnere, kompanija će itekako da vas nagradi novčano, odma 3000 dinara po partneru koji pravi 200 eura kao i vi. Pa zavisno koliko partnera imate, obrni, okreni, vi ste dobri 200-250 eura. Ako imate samo klijente i samo ih na sebe pišete, to vam je najbrža zarada, najlakša zarada, tu direktno 20% ide vama, ali ako imate 1000 eura prometa i premašujete, opet ćete dobiti pasivnu zaradu, bez obzira što ste samo vi napravili to, oni će da vam daju pasivnu zaradu. Tako da se itekako isplati ovde raditi, plus neke tamo nagrade, gde ćete dobiti vaučere da kupite isto tako proizvode na te vaučere, a te proizvode možete lično koristiti, možete koristiti da ih preprodate po istoj ceni, naravno koju kompanija nudi, ne možete se ugrađivati u cenu, to je zabranjeno. U svakom slučaju mi ćemo vas učiti i savjetovati šta i da radite sa tim nagradama koje dobijete i kako maksimalno da ih iskoristite. Isto tako je važno da gledate da li postoji, da li je sada pravo vrijeme da se prodaju ti proizvodi. Što znači pravo vrijeme? Znači da li je kompanija možda kaska sa tim proizvodom, da li je on možda bio popularan prošle godine ili pretprošle kad je bila korona ili više nije. A ja ću da vam kažem da ovo je jedna jako inovativna kompanija koja ne postoji nešto novo da se ne pojavi na tržištu da oni to prvi ne naprave, jer se mi bavimo inovacijama. Kod nas postoji čitav tim naučnih, imamo nekoliko naučnih centara i preko 200 doktora i naučnika koji prave naše proizvode. Tako da kod nas je uvek apsolutno vreme za to što mi pravimo. Mi recimo, evo, pre neki dan sam predstavljala najnoviji proizvod na koji to su kapsule hialurona, gde se uključio i pro-aging i anti-aging. Najnovije tehnologije u wellnessu su stavljene i to je Siberian Wellness izumeo. Tako da ne daje vreme, nego mi smo ispred vremena, maltene. Imamo, znači, klasične proizvode, što bi ja rekla, meleme za mazanje i čajeve, do ovih najinovativnijih proizvoda što zovemo botoks u kapsuli, naše čuvene beauty tabletice koje menjaju botoks i odlazak na neke invazivne ili hardvertske estetske metode, ko želi to da koristi. Tako da, što se tiče same kompanije izbora, da, znam da ste na pravom mestu, ona 27 puni godina postoji, sad će u septembru da slavi svoj 27. rođendan, preko 300 ekstremno kvalitetnih proizvoda koji sami za sebe govore, a na nama je da vas naučimo određene veštine kako to da pričate sa ljudima i kako to da promovišete ili kompaniju ili ove proizvode ili i jedno i drugo. Nekako ćemo vas i usmeriti sa kojim grupama ljudi da radite, gde te ljude da nađete, jer obično je najčešći izgovor čoveka, evo ja sad vas koji ste novi da pitate, ko je ovo Snežana? Nina Gajić kaže, ja sam već u Sibirskom zalju 4 godine, hvala, isključit ću se. Dobro, neko vas je slučajno ovde pozvao ili ste vi slučajno u našim grupama gde ne treba da budete. Ovde su novi ljudi koji treba da te kuće i da rade. Ja sam malo popijem vode. Ja znam da većina vas ima ovde izgovor kao ja ne znam nikog, ja ne znam kome bi to dala, Bože me sramota, kome ću to da pričam. To će da bude prvi trening za vas, gde se nalaze ti ljudi, kome se priča i kako se priča, i to je, ljudi, veština koja se vežba, i ko to ne uvežba ne može da bude uspešan u tome. I zato vam dajemo bukvalno 3 meseca fore i da upoznate i sajt kompanije i naše proizvode i da upoznate tehnike poručivanja, isporučivanja robe, proizvoda, kako se u kojoj državi radi, šta radimo u Evropi, šta radimo u Srbiji, kako u Bosni, kako u Makedoniji, šta ako je konsultant iz Crne Gore. Znači, bukvalno 3 meseca aktivno radimo s vama, dajemo vam punu energiju da vas osposobimo da vi posle budete samostalni, da samostalno umete da poručite proizvode, da pošaljete te proizvode vašem klijentu, da kada on krene da ih koristi, da znate da ga uputite kako to da koristi, znači da bukvalno vas u potpunosti osamostalimo i da prosto vi ne zavisite od nas, jer ovo je preduzetnički posao i naš zadatak jeste da svakog novog čoveka što pre osamostalimo. To je naš posao i nama ne trebaju ljudi koji zavise od nas. Prosto ne treba i nam. A vi ćete, znači, da učite sada od ljudi koji imaju itekako iskustva u ovome, slušat ćete i njihove priče,
i slušat ćete neke greške, da ih vi ne ponavljate. Mi smo dok smo ovde došli i tekako izgrešili, tako da nema potrebe da ponavljate. Naše greške su naše lekcije koje nećete vi sada ponavljati. Nema čega da se plašite, jer ovde ste došli u svet da edukujete druge ljude i da im pokazujete šta to imate. Svi vi koji volite online rad, ko voli online rad, neka podigne onu rukicu ili nek mi napiše plusić. Za vas imam jako lepe vesti, jer ćemo da vas učimo kako pametno da pravite vaše stranice, da ih kreirate, kako da negujete vašu publiku na Fejsu ili na Instagramu. Imaćete bukvalno dato 3 meseca rada i razrađivanja te vaše stranice da bi ona prosto buknula 4. meseca, ali zato ćete morati da znate kako da stupate u kontakt s tim ljudima, kako da negujete te vaše ljude. Znači, to je, ljudi, ozbiljan posao i zato ga i predstavljam kao posao i zahteva minimalno vaše angažovanje 2 sata dnevno, poželjno bi bilo i 3 sata i više. Ja o ovome ne pričam da ćete vi sada da učite. Učenje je jedno, a rad je drugo. Kada kažem rad, na rad mislim na direktnu komunikaciju s ljudima, na dopisivanje, na poručivanje robe, na uključivanje ljudi, na angažovanje ljudi, a učenje je nešto sasvim drugo. Učit ćete uz put i mi ćemo da vas učimo kako da se organizujete i kako da svoje vreme rasporedite. Za takve stvari ja sam se postarala i da biste svi brže učili i radili, bit će vam obezbeđeni svake srede ujutru live-ovi u 9, svakog ponedeljka live-ovi u 9 ili svakog ponedeljka uveče predavanja u 8, gde ćete vi moći da naučite puno toga već usput. I ne morate biti prisutni na tome, ali morate pogledati taj video u toku dana kada bude, jer od novog čoveka se očekuje da uči. Znači, vi ako pristanete s nama da radite 3 meseca, onda, brate mili, radite ta 3 meseca. Slušate šta vam govorimo, učite, vežbate, jer ne postoji drugi način da ovo naučite. E, posle kad postanete samostalni, a kad ćete to postati, pa kad vidimo i vi i mi da ste vi zaradili tih 300 ili 500 eura, kad vidimo vaše zadovoljne klijente, kad vi ste svesni vaših zadovoljnih klijenata, tad ćemo znati da ste sposobni da ovo samostalno radite. I znam da će mnogi od vas da se tada jave i da kažu, ej, ja bi ovo malo viši nivo da izdignem, šta sada radim. To sad nije tema ovog predavanja, ali i za tako će da bude, naravno, next level i novi nivo. Samo da pročitam. Šta kaže? Aha, Tanja voli online da radi. Škavo Danijela voli online. Rajko mi kaže, mogu li pustiti za Anu Vojvodić? Nije mogla da se uključi. Rajko, ja sam sve pustila koji su bili na čekanju. Vesna 100 plusića šalje, ona voli da radi. Aha, Sanja kaže, hvala na pomoći. Ok, Sanja se uključila, isključili smo joj mikrofon. Ivana Timotić mi kaže, ja se prvi put susrećem s ovim načinom prodaje i vrlo sam uzbuđena. Može na sve načine, mislim da je to pun pogodak. Ivana, vi ste potpuno u pravu. Ovde će najbrže da napreduje osoba koja će da i da priča ljudima šta radi okolo, ali i da se uči, ukoliko i ne zna, da uči kako pravilno da napravi ili Instagram profil, Instagram stranicu, Facebook stranicu, TikTok stranicu. Zašto? Zato što će bukvalno sa svojim online poslovanjem da dotakne bilo koje tržište, ili evo samo da krenem u Srbiji, bilo kog čoveka mogu da dotaknem u Srbiji, a s druge strane odmah aktivno, već u prvih 10 dana ja mogu da krenem da radim sa svojom okolinom, da pružam informacije, da pričam, da skupljam kontakte, da ih pozivam na neko naše predavanje, da čuju nešto novo o proizvodu, jer šta, Ivana nije kompetentna da priča o proizvodu, ne zna ništa. Ali zato Ivana zna da će, ne znam, u ponedeljak ujutru da bude predavanje, priča o nekom tamo preparatu koji će da pomaže ženama i ljudima koji sada preko leta imaju otoke, otiču im noge, stopala, neće da imaju proširene vene, hoće da splasnu kapilare, da imaju lepše noge, i ona zna sada za taj neki proizvod, ali ne zna ništa o njemu. I Ivana zna da ima predavanje ponedeljak ujutru u 9, i ona će pozvati, pozvaće svoju komšnicu za koju zna da je slobodna, koja je sad možda u penziji, pozvaće njenu ćerku koja se možda porodila ili još je na porodiljskom, koja može sada da sluša to. Ona će možda pozvati i drugaricu koja radi i drugarica će reći, Ivana, ne mogu, brate mili, znaš da radimo. Ivana će reći, ok, nema veze, bit će snimak,
Hajde, kad dođeš s posla, ja ću tebi da pokažem kako se to pusti i da ti i ja to zajedno pogledamo, da mi kažeš svoje mišljenje, šta ti se najviše dopalo i tako dalje. I eto, tu Pivani, jedna od njih tri će nešto da naruči. Ako neće ni jedna, ona će dalje pričati drugima pa će reći, ej, Ivana, to moja komšinica radi, pa će Ivani da donese klijenta. Znači, tako se radi. I ne postoji neki drugi način da se drugačije radi. Ja sam ovde, verujte mi, probala na 100 načina raditi ovaj posao. Pokušala sam da pronađem 1001 prečicu kao i svaki čovek koji uđe u naš posao. Prečica nema, a ni boga mi ni tajni nema. Ne postoje tajne. Zaista ne postoje tajne. I ja sam, ta tajna koja je zvanična jeste da postoji 7 osnovnih veština s kojima treba da se upoznate i koje treba da uvežbate i naučite. Svih tih 7 veština ja sam treninge održala za naš tim, ne samo za naš tim, za sve ljude koji žele ovo da znaju i nalaze se u našoj Facebook grupi za poslovnu mogućnost. Ko se ne nalazi u toj Facebook grupi, želi da ih upozna i vidi, može već večeras da uđe u tu grupu i da krene da gleda. U pretraživaču grupe, u lupici onoj ukucate trening, iskočit će vam svih 7 treninga, krenete od treninga broj 1. Znači, čak ne morate biti ni registrovani u kompaniji, ne morate ni da radite sa nama. Zašto sam ovo dala? Zato što znam da mnogi ljudi ne mogu da priušte Erik Vorija kao trenera koji košta više 1000 eura kao trener. Zato što znam da neko vapi kao što sam bila ja, da ga neko nauči da radi, hoće da radi. Nije ga sramota da radi. Ima vremena, volje, želje da radi, a ne zna kako da radi. Ja sam to uradila zbog nekih tamo Biljana, kao što sam ja, koje nemaju para, čime je novčanik sada prazan, gde ide letnja sezona, gde se ja opet sebe setim, gde ne mogu da kupim Mioni moje sladoled, a Miona hoće jednu kuglu sladoleda koja košta 50 dinara, a ja nemam tih 50 dinara. E, zbog takvih Biljana, ja sam ono pustila svima vama, da gledate i da učite. I znate šta ja znam? Ja znam da će to da pogleda možda na 1000 ljudi, a samo 10 njih će da to posluša i zapravo će da krene da radi tako kako je rečeno i zapravo će da dođe na nivo gde sam sada ja. I ja to jako dobro znam. I to će možda biti neko iz Aloe, neko iz Forevera, neko iz LR Aloe, neko iz Herbalife-a, Oriflame-a, neko iz Siberijana. I stvarno me baš briga, jer ja to od srca sam ljudima poklonila, zato što znam da će to jednom čoveku da okrene život na opačke kao što je okrenio meni i Srđanu. A vi ovde, dragi moji, imate takvog mentora, a to sam ja, koji to sve zna i učio je direkt od Erika Vorija. I jedan sam, znači sad nisam ni malo, kako da kažem, neću ovo da ispadnem previše egoistična i narcisoidna, ali sam jedan od najkvalitetnijih lidera u kompaniji Siberian Wellness na celom svetu. Ovo vam najodgovornije tvrdim i lično sam vam ja trener i mentor. I to možete sada da googlate, da se raspitujete, da gledate, da tražite druge mentore i dobit ćete tu potvrdu. Zašto i šta vam bude, recimo, prvo na znanje šta može da vam bude, to je da pogledate koliko sam ja treninga i edukacija lično ja uradila za ceo Siberian Wellness na svetu. Onda možete da odete da pogledate kad postanete konsultanti u deo 1 gde mi od kompanije imamo obuku i edukacije za naše konsultante, da vidite ko je prvi uradio Brand Day obuku i edukaciju za ceo Siberian Wellness. To je milionski auditorijum, to sam bila ja. Nisam se ja birala, kompanija je mene birala. Znači da očigledno jako dobro znam šta radim, šta pričam i boga mi umem da prenesem znanje, jer i to je danas umeće. E sad, kad sam vam otkrila ko sam ja za sve vas koji me ne znate, onda vas molim i da se uozbiljite i da ovo ozbiljno shvatite. Ko želi da zarađuje 300 do 500 eura mesečno, dobrodošao je u naš tim. Mi krećemo već od sada, jer zašto, već sam vam večeras biti pokazan i ukazan prvi trening koji se nalazi u toj Facebook grupi od kog morate da krenete, a kako se grupa bude skupljala, držat ćemo posebno radionice, nije isto trening i radionica, gde ćete da vežbate te veštine. Najbolji mentor, ja potvrđujem, kaže Danijela Šapić. Hvala lepo, Danijela. Sa nama je večeras i jedna meni posebno draga koleginica, ona dođe jedna od mojih najstarijih koleginica, koliko ja evo sarađujem sa kompanijom.
Nena Nancy, koju bi ja zamolila da nam se sada priključi. Želim da čujete njeno iskustvo koje nije nimalo lako. Neno, dobroveče, dobro mi došla i da čujete nešto o njenoj prvoj zaradi, kako to izgleda, eto, iz njene perspektive. Žensko je, ja jako volim da radim sa ženama, naravno da radim i sa muškarcima, ali prosto žene mogu lakše da se poistovetim, da se razumemo, i ona je mama kao ja. Mnogo teži put je prošla nego ja, ali je, znam da imala tu sreću baš da naiđe na mene kao mentora. Jako se lepo slažemo, jako lepo sarađujemo. Neno, molim te da ispričaš ljudima svoju priču ukratko, da im se predstaviš, da im kažeš eto šta je za tebe značila neka tvoja ta zarada. Nena danas mnogo više zarađuje od tih 300 eura, ali ajde da se vratimo na taj osnovni bazični nivo, da vam ispriča šta je to njoj značilo tada u tom trenutku. I nadam se da će njena priča da vas itekako motiviše. Neno, izvoli. E, dobro večer svima. Prvo da kažem da sam onako uzbuđena baš poprilično, jer sam sad saosećam sa svim ovim ljudima koji su tu i sjećam se sebe i svoje situacije, gledam gdje sam sad. Ovako, ja sam, evo ti već me najavila, ja sam Nena Nancy, iz Bosanskog Broda sam, samohrana sam majka, trgovac po zanimanju, imam 38 godina i žena od akcije. Uvijek, uvijek sam imala taj preduzetnički duh i želju za novim stvaranjima, za novitetima u životu i stvaranju boljeg života. 17 godina sam imala svoju radnju na pijaci, radila sam sve što zahtjeva jedan preduzetnički posao, znači nabavka robe, fiskalna kasa, knjigovodstvo, suočavanje sa inspekcijom, sve te stvari plus nepovoljni uslovi rada, znači ljeto, zima, hladno, vruće, vjetar, duva se živo, znači baš je bilo onako jedan turbulentan period, ali pošto sam ja iz jedne jako male sredine i tu nema nekog baš izbora, ja sam mislila da je to, nema tu šta, ja nemam šta ni da puno ni da biram, mislila sam da ću to da radim doživotno. Međutim, s vremenom počelo me da me opterećuje onako baš i da, počela sam da želim promjenu, znači poželjela sam promjenu, da promijenim taj život, ali nisam uopšte dala izlaz, nikako ništa, da idem u neku drugu zemlju, da zarađujem, da ostavljam dijete, to nikako nije dolazilo u obzir. Na to sve dolazi korona i mene totalno blokira. S obzirom da sam tad bila, znači, dno dna, znači bez prihoda, radnja je bila zatvorena, meni su troškovi išli, totalno egzistencija ugrožena, znači bez prihoda, sve ide, znači život nisam imala. Bila je to baš jedna kritična situacija, međutim, ja kao takva borac, odlučim ja da vidim ja nešto se šuška po društvenim mrežama, online rad, ono šta je to, odlučim ja da potražim izlaz tamo, upoznam Bilju i evo sad učim da budem Bilja. U stvari, dosta sam naučila, tad sam oduševljena bila sa Biljnom energijom i svim. Bilja je neslično se dala maksimalno. Pokazala mi je korak, evo kao što sad objašnjava ovdje na Zoomu, pokazala je tadašnje korake, a ovo sad je jedan potpuno veći nivo. Ja sam se uhvatila odmah posla da radim i prosto, evo da pređemo odmah, znači prva zarada kad je došla, da to da kažem, znači novac mi je tad bio potreban kao vazduh. Znači, bukvalno, i u tom beznađu tadašnjem, znači kad smo bili svi u tom strahu od korone same, znači bez izlaza, bez svega, plus kad još nemate novac za život uopšte, to je prosto katastrofa, opšta katastrofa. Kad sam ja zaradila mojih prvih 300 eura, to je bio prosto da predahnem, jer sam imala sam onako lagani predah da ja mogu da platim za troškove za stan, da platim stanarinu, račune, a za život šta ostane. Prosto tako je bilo.
Da ne pričam o situaciji okoline koja nije vjerovala uopšte u ovo i svi su bili u strahu. Znači, to je bila jedna velika borba da ja se probijem, da mene ljudi shvate. Odlučila sam se i na online rad, snimanje videa i svega toga. Znači, već znaju ljudi ovaj, da ja to radim otkad. I tog momenta kad sam ja ostvarila tu zaradu od 300 eura, ja tad shvatam šta ja sve zapravo ovdje mogu. Nekako sam kao da se oko mene sve nešto otvorilo, shvatam da ja u stvari mogu mnogo više. Tek se tad bacam u akciju, veće mi je samopouzdanje bilo, više vjere, sigurnost i svega i ja dolazim do zarade od 500 eura. E, ta zarada od 500 eura je već bila jedna prekretnica u mom životu. Biljo, snimaš me? Super. To je bila jedna ozbiljna prekretnica u mom životu i to je za mene značilo da ja imam stabilne prihode, da mogu da plaćam račune, troškove i da imam za život. Znači, za život, za normalne uslove, da kažem. Tad se dešava spoznaja da ja potpuno mogu da se riješim svega što sam radila tada, svog tog tereta, turbulencije i svega i da stvaram jedan novi način života koji je za mene bio sve ono što sam stvar tad željela. Moja zarada je nastavila da raste, što sam ja veću zaradu ostvarivala, ja sam sve veću želju i sigurnost i nekakvu spremnost, motivaciju imala da radim. I jednostavno i sad me drži isto to, došli su mi novi ljudi u život, došlo mi je toliko toga lijepog, ali najvažnije od svega toga je to da sam ja ostvarila taj način života i to nešto što meni izuzetno odgovara, a to je fleksibilnost, jer sam ja jedna fleksibilna osoba, volim praktičnost i to da ja mogu da korigujem sebi radno vrijeme, da ja mogu da radim odakle ja poželim, da ja maštala sam o tome kako to ljudi rade na plaži, ono, što oni radi, nije to meni bilo jasno. I tako, ono, online i tako, svašta sam, ono, postigla. Uglavnom, eto, da ne dužim sad dalje, ja sam ostvarila, da kažem, riješila sam, probila sam se, da kažem, iz tih svih turbulencija i završila sam sa tim načinom života, sad živim jedan drugi život, novi lifestyle, novi način života i prosto taj osjećaj neograničenosti da ti možeš da zaradiš, znaš, Biljo, sve šta sve može, da ne pričam, i ja ću to da postignem, bit će neka priča i ta, ali eto, imam sigurnost, stabilnost, a da ne pričam o proizvodima, na primjer, što je isto jako bitno, tako da osjećam jednu veliku zaštitu. A hvala ti puno. Meni je posebno drago zbog tvog uspeha, zato što ti si stvari jedna od prvih žena koja je sa mnom krenula. Ko ne zna moj start, ja sam prvo dugo imala samo klijente, znači samo kupce, jako velik obrt, promet kupaca, i onda se tu negde u međuvremenu, dok sam ja tek učila, jer ja ništa nisam znala o ovom poslovanju, došla iz banke, jel? Iz drugog jednog sveta. I dolazi Nena koja ja sad treba da budem mentora. Ja zapravo, ja znam samo da radim s kupcima i da pričam o proizvodima i da prodajem razno razne neke programe i šta je znam. Ja sam se specijalizovala tada, prvo bila za zdravlje. I i stvarno Nena jeste sve slušala što sam ja radila, ali Nena ima svoju određenu neku harizmu i nije problem da se snima i da priča i da za čas ona napravi live. I ona je vrlo brzo zadobila i svoju ličnu publiku i svoje neke lične klijente, iako je raditi u jako malom mestu, pogotovo kada ne znaš sve veštine koje mi sada apsolutno znamo, evo i Nena i ja sada znamo, jako dobro znamo šta je nama dvema tada falilo, to je jako teško raditi. A sada, uz ove veštine, vama će biti zadovoljstvo pričati sa svakom osobom na koji naiđete.
Znači, i ona od koje ne bi vam palo ni u malo mozgu da je bilo šta ponudite vaše. Vi ćete znati kako da započnete komunikaciju, kako da pričate, da držite lagan odnos, lep odnos, dok ne dođe vreme na vas da vi pričate i kažete šta treba da kažete. I to se mora vežbati. Zato je, kažem, to je veština. Vi možete reći 100 puta nama, ja sam stidljiv, ja sam stidljiv, ja sam ovakva, ja sam onakva. To nema veze s kim si, kakav si. To je stvar od nekog tvog, što bi ja rekla, prošlog života. Ovde si sad došao u školu biznisa. Sad si moj učenik, sad ću ja lepo da te učim. Ovde ćeš s nama u timu da vežbaš i te kako, imat ćeš i treninge i radionice. 3 meseca škole ti mi dajemo, ulažemo snage i energije u tebe da ti naučiš posle sebi, svojoj porodici, da privređuješ i donosiš 300, 400, 500 eura. Zašto stalno spominjem taj iznos? Zato što to je vama lako pojmljiv i većinoj porodica čini dosta. Na kraju meseca viška nekog 300-400 evra, kod imate tamo neki stan pa ga iznajmljujete, pa eto, kaplje vam sa strane. Ali šta je još bitno? Bitno je da hoću da mi sad znate, vi koji imate neke veće ambicije, odmah ćete vi to moći da primenite duplo više, duplo jače, duplo brže i da zarađujete duplo više. Ovde se zarađuje kvantnim skokovima. Ko hoće i ko želi. Ali šta je poenta? Poenta je da znate da vi koji nećete više, vas neće niko čačkati i dirati. Znači, to u našem timu to nije običaj. Ja nisam nikome šef, niti ću ikad biti šef, niti mogu od vas nešto da očekujem, da vam naredim i tako dalje. I ako vi rešite i kažete, ej, meni dosta 300 evra mesečno, to je to. Znači, to vas naučim i pustim vas, brate mili, na miru. Ona osoba koja želi više i kaže, ej, ja hoću da zarađujem 1.500 eura, ja hoću 3.000 eura, ja hoću kupim auto, ja hoću novu kuću, ja hoću kuću na moru, ja hoću da putujem, da gradim biznis u Nemačkoj, Švajcarskoj, tamo vamo. E pa, brate, mi moramo da radimo. Onda radimo zajedno, zajedno pravimo timove, zajedno otvaramo zemlje, države i tako dalje. I to je onda jedna višegodišnja saradnja, to je pripadanje razno raznim grupama, razno razne edukacije na višem nivou i to onda normalno podrazumeva i drugu vrstu angažovanja, čak i ulaganja u posao. Ulaganje u smislu sesti u auto, otputovati negde, napraviti neki događaj i tako dalje, to onda podrazume veće angažovanje. E, zašto smo napravili ovo večerašnje druženje? Pa zbog toga da bukvalno možete da shvatite, samo da pojmite da postoji ovakva vrsta poslovanja prave, zdrave kompanije koja može porodici da obezbedi uz korišćenje zdravih proizvoda koji su, već sam vam na početku rekla, od bebe do babe, znači može svako da koristi. Em se dobro osjećate, zdravlje je na prvom mestu. Mislim, džaba vama sav novac i dodatni novac ako vaši nisu živi zdravi, to je na prvom mestu. Znači, nama trebaju ljudi koji su orijentisani već ka prirodi, što bi ja rekla, jako orijentisani, koji su rusofili, koji vole istočnu medicinu, koji su alergični na sintetiku i piju je samo kada moraju, kad nešto naredi baš doktor, koji nemaju drugi izlaz. Znači, prvo, to su naši klijenti. Njih ima more i sve više, i Bogu hvala, pa je sve više osvešćenih ljudi. Sve više njih kapira šta znači detoks i tako dalje. Kad smo kod toga, evo, Srđan je imao pre neki dan, u ponedeljak, imao je predavanje o detoksu, a recimo sada, evo sad ću da vam kažem, sledeći ponedeljak mi imamo predavanje na temu gojaznost i bolest 21. veka. Koga bre ova tema ne zanima? I vama već sad start u vašem poslu, možda niste ni doneli odluku, ali evo, ja vam već sad nudim jedan od alata za rad, da pozovete vaše ljude koje zanima, ne moraju da znaju da uđu na ovaj Zoom, ali mogu doći sesti kod vas i piti s vama kafu, vino, čaj, grickati nešto i nešto zdravo, jel? Jer pričamo o gojaznosti. Nemojte nuditi nešto kalorično kad pričamo o gojaznosti. Srđan će da vam priča i usput da vam da rešenje za čuvenu bolest 21. veka. Nema veze da li je u pitanju gojaznost odrasle osobe ili deteta. To je već u ponedeljak uveče. U sledeću sredu ja pričam na temu kako da automobila svojih snova. Jer ja sam došla do automobila svojih snova. Srđan i ja zajedno kupili smo Škodu Superbu s pomoć kompanije. Maštali smo, bre ljudi, o tom autu 2,5 godine. Vozili smo Korsu koja je imala 3 vrata. Naš četvoro, kad krenemo na putovanja, joj, kad se još setim, kad su mi bile male, pa nos drž kolica, jedna, druga,
poni kreveci, to ne može da stane u korsu, ne može. Znači ja sad dobih auto i komfor i poslovno auto i porodično auto. Maštala sam, ali baš o tom autu i mi smo ga isplatili za jednu godinu. I neću vam više o tome pričati. Ko želi to da čuje i kako da dođe i da kupi tako jedno auto, onda je za vas predavanje sledeće srede u 8 uveče i dovedite druge ljude za koje mislite da će ovo da ih zanima. Evo već vam sad dajem alat i pomoć za nove možda saradnike. Što se tiče ovoga priče o proizvodima, mi držimo live-ove. Ja ću vam recimo u ponedeljak ujutru, sledeći ponedeljak ujutru, pričati sad ću da vam kažem koja je tema, o tom venotoniku koji se tiče, znači, otečenih nogu, kako da rešavamo vene kapilare. To će bude recimo u ponedeljak ujutru live. U sredu, sledeću sredu, isto ću da imam jedan live koji će se ticati biznisa. I ne morate sve ovo da pišete i pamtite. Sve će to vas ljudi koji su vas ovde pozvali da vas obaveste ako vas to sve zanima. Vi samo recite, Bilja je pomenula neka predavanja i live-ove. Mi pričamo o organizaciji vremena. Gde ti curi vreme? Kako da napraviš balans? Zašto mi je to važno da vas naučim? Da vam ukažem. Zašto? Zato što vi sad, većina vas, ima neki redovan posao. Žene pogotovo, em radiš negde 8 sati, dok odeš, dok se vratiš s posla, čekajte kući deca, kući ljubimci, kućne obaveze, ručak za sutra, možda svekar svekrva, roditelji, stari, pitaj Boga šta sve već. I sad ti odatle treba da nađeš vremena da učiš Siberijan i da radiš Siberijan. Kako ćemo s tim? Šta ćemo s tim? Postoji način kako, postoji mogućnost kako da se organizuje, što se isto uči i vežba. I zato ćemo to da pričamo u sledeću sredu, u 9 ujutru. Ko ne može da stigne da ovo čuje u 9 ujutru, ostaće snimak u Facebook grupi, vidjet ćeš ga kasnije u toku dana. Znači, mi vam već sad u startu već dajemo neke mogućnosti šta već sad da krenete. Ja znam da vi sad dok vam ja pričam i dok vam je i Nena pričala, ja znam da imate već u glavi koje ljude možete da zovete da krenu sa vama ili u saradnju ili ćete im možda nuditi neke proizvode. Ali, to nemojte raditi još. Molim vas, ćutite i ništa ne govorite dok vi lično ne prođete bar prvi trening za pozivanje ljudi, kako se ljudi pozivaju, šta s tim radimo, znači i zašto, zato što možete izgovoriti neke totalno pogrešne rečenice, imati totalno pogrešan nastup i pokvariti sliku o svemu tome. Zato postoje veština i zato se to uči. Nena i ja bi svašta dale u životu da smo mi to znale. Nena pre 3, a ja 4 godine otprilike. Ali dobro, nikad nije kasno naučiti neke nove stvari i meni je jako drago što ste vi sada tu. Znam da ćete ovo da prenesete na najbolji način vašim dragim ljudima. Ja ću ovo snimanje sada da zaustavim. Rekla sam otprilike sve što sam htela. Poenta jeste da sad donesete odluku da li vi želite da zarađujete 300 do 500 eura mesečno svakog meseca za vašu porodicu, ako želite, i da vaš poslovni partner bude kompanija Siberian Wellness. Znači, neću vam biti partner ja ili Nena. Ne, vi ćete direktno biti preduzetnici sa kompanijom Siberian Wellness i sve što budete radili direktno ćete sebi zaraditi. Svako ovde zarađuje za sebe. Zato vas molim da pogledate video, ako do sada već niste, on traje sat vremena. Tu sam apsolutno detaljno objasnila sve o našoj kompaniji, o načinu zarađivanja, kako možete da zarađujete, kolike možete zarade očekivati, kad možete neke više zarade očekivati, online, offline rad, apsolutno sve dato. Sat vremena traje taj video. Baš sam ga onako od srca i detaljno uradila. Sva neka pitanja koje neki novajlija imao da mi postavi, ja sam strpala u taj video. Taj video mi zovemo online koncept rada, dropshipping, ali tu se priča i o onom offline uživo radu, što bi ja rekla. Tako da sve vas molim koji ste novi i do sada niste ga pogledali, obavezno se javite osobi koja vas je pozvala ovde da pogledate ovaj video, da budete uopšte na ovom predavanju ili možda gledate snimak. Morate prvo taj video pogledati da biste uopšte posle gledali i krenuli učenje veština. Kako budemo učili ove veštine, bukvalno radit ćemo ih. Jedan dan se uči, drugi dan se vežba. Jedan dan se uči, drugi dan se vežba i vi ćete u hodu vežbati. Jer mi radimo, vežbamo i učimo. Nema kod nas, sad ću da učim mesec dana pa ću onda da radim.
U našem poslu to nema. Mi to odmah prevodimo u akciju i zato nam odmah dolaze rezultati. I ja znam da će mnogi od vas svojih prvih 300 evra da zaradi u prvom mesecu. Ali ne mogu to da vam obećam, ne znam ko je kakav, ne znam ko kako predznanje ima, da li neko dolazi iz druge kompanije, da li neko već bio na nekim treninzima, usavršio već neke veštine. Mi ćemo vas ovde malo učiti da budete psiholozi. Jako je važno poznavati određene grupe kupaca, potrošača, potencijalnih saradnika, kako s kim nastupati. Ne možete sa svima imati iste pristupe. Zato kažem, nemojte sad nikom ništa pričati. Koliko god da su ti ljudi oko vas prijateljski nastrojeni, sačekajte da vas naučimo neke osnovne veštine, da znate kako ćete kome ovo preneti i vrlo brzo i lako ćete zadobiti i vaše prve kupce i vaše prve saradnike. Meni bi bilo važno da vi se upoznate sada sa našom grupom za proizvode, da shvatite i vidite kakav ti proizvoda nudi Siberian Wellness, da pogledate video o Sibiru i da sami nekako donesete odluku šta bi vama bilo najlakše da radite. Da li ćete da radite detoks verzije, da se bavite gojažnošću, odnosno mršavljenjem, da li ćete da radite dečji imunitet, da li ćete da radite žensko zdravlje, muško zdravlje, hoćete li da se bavite preventivom zdravlja, antistresom, koncentracijom boljom, da vam se sviđa koštano-zglavni program, hoćete li da radite anti-aging, da rešavamo pore, bure, bubuljice, kompletna nega lica, tela. Znači, sportski program. Odlučite se s čim ćete da počnete i tu ćemo da tražimo vaših prvih 5 klijenata. To će nam biti cilj za svakog od vas. Vi koji ste stari konsultanti, došli ste ovde, hoćete da krenete iz početka, isto sve važi za vas kao da ste novi, kao da ste mi juče došli. Potpuno isto. Odlučit ćete se odakle ćete da startujete i onda ćemo da krenemo u radionice. Sve informacije, kad kreće koja radionica, kad je trening, računajte da trening i radionica traje između sat i po i 2 sata. To ne može da traje kratko kao Zoom, 40 minuta, 50 minuta, znači ne može, mora da traje duže i očekujte interakciju između nas. Znači, ovde nema packi, nema nekih jedinica, nema minusa, ali vi ako nema interakcije, vi ne možete da vežbate, jel tako? Tako da, takve će biti treninzi i radionice, kakve inače jesu, ja sam na iste takve i odlazila, na srpskom i na engleskom, i zato sam tu gde jesam. Tako da, nećete morati uvek paliti kameru, neko hoće, neko neće, ali generalno taman ova vežba s nama će vam super dobro doći da kad izađete na ulicu ili kad se s nekim dopisujete, to prođe savršeno. Uvek ćete imati našu podršku, nikad nećete biti sami, mi imamo razne Viber grupe gde ćete vi uvek moći da pošaljete i screenshot vaše prepiske sa vašim klijentom, kažete joj šta ću sad da kažem, ne znam kako da se postavim. Uvek će neko od nas da uleti, nikad niste sami, pogotovo da prođemo s vama vaši prvi 5 klijenata. I ja ću sada da zaustavim snimanje. Ćao svima!